Nein. Ajmo, dramatično, da se pozdravimo. Ko je to? E! Kaži, sine. Šta radiš? Evo me, pričam sa majkom ovde. Ona je malo nešto tu igrala, ja sam malo čitao oče naš i tako. Aaaa, kad si igra noče naš? Počelo je to, to je sad in. Na TikToku novi trend. Tata, ja sam htio da vam kažem da mi je mnogo drago što sam vas vidio. I nama je drago što smo mi tebe videli, sine. I... nedostajećete mi. Šta bre nedostajećemo ti? Šta ti je, sine? Ne mogu više ovako. Ja se sad jedam jako visokom mostu, tata. Na visokom si... Gde si, sine? Šalji mi lokaciju brzo, mi stižemo. Pa, to je dole u dokovima, jedan crveni most. Znaš, čuti. Samo pošalji lokaciju, mi ćemo dođe i taman kad stignemo ti skočiš i mi gledamo s plovom ušom. Ajde, ja ću ti ponesite kokice. Stižemo sine, šta ti je, jah ne znam, oh! Ajde! Nemoj mi prilaziti bliže, skočit ću. Javio sam se mami i tati i rekao sam im da im ponesu kokice da dođu da gledaju. Valjda će doći uskoro. Čekaj da mi je tu ljubav. Trešer. Nije on u gradu. Napisao mi poruku. Halo. Gde si, sine? Pa tu sam gore na... konstrukciji, vidim te! Vidimo te, sine, ko Slendermana. Crnog. Nemojte da se približavate. Rekao moram da se napišem svoju ljubav i poruku. Nije u gradu, ostavit ću i poruku. Jel ti to zbog depresije umireš, sine? Zbog depresije? Zbog vas pale dvoje, ljubavi? Zato što vas dvoje nikad niste tu. I zato što me ljubav, mama mi je sjebala ljubav. I zato što sam postao musliman i kuretinu su mi odsekli. I sve to zajedno. Mama ti je sjebala ljubav. Da. Da li si normalna, ženo? Da li si normalna? I šta si učinila da dete sad radi? Moram da napišem poruku svoj dragoj. Pa šta? Ako ima 10, ono je 30, to je normalno. Nije pedofil, žena. Šta sad? Oni se vole. Ljubav godine ne gleda u zube. Se kopa u rano jutro i rani. Šta? Ne bi, to je već malo fucked up. Ali ovo je okej, okay, šta ako njemu lepo? Pa on je se... Sine! Manim! Jesi to ti teo? Jesi ti to teo? Pa ja sam se bio već zaljubio. Eto, on se zaljubio, njemu lepo bilo. I njemu, i njoj isto, jel ta? Jel njoj bilo lepo? Pa jeste. I onda je mama rekla da ja nisam lepo. To što jesam. Kaže, ne radi ništa previše, oprostit će ti sve 100%. Nemoj, sine, znači, lišiti se života. Nemoj se lišiti života. Pa moj život nije to više. Ja više nemam ni čime da napravim porodicu. Kako nemaš čime da napraviš? Da. Nemaš čime da napravim porodicu. Sad ocakli su mi kurec. Da izvineš ni izrazu. Da. Sine, kažu, to je samo koža, u redu je, samo funkcioniše. Ali verovatno te sad boli kad je tako navučen. Jel ti neprijatno kad ga staviš u gaće navučeno? A izgleda kao Deadpool. Ko Deadpool liči. Bez kostima, da. Deadpoola, kaže. Bez kostima. Sine, to su stvarno neke opekotine. Da te nije Panjković farbo možda tu dole? Pa nije, on nažalost nije u ovom gradu. Možda je mogao da mi napravi frizuru. Viš, mene kada je farbo, mene je malo tako isto, naš, malo su mi krastice po glavi ostali to naš. Malo sam ispaljen. Ali kao što je normalno od produkta. Zovem te za minut, samo da napišem dragoj poruku. Ajde, ostavi na Twitter sliku samo neku, nemoj da zaboraviš. Ajde, čao. E, poruka, dragoj, stani, send message, Marta,
Draga moja. Nisam mogao da prihvatim da ne možeš da me prihvatiš ovako malog. Šta devetka vridi u pičku maternu? Moj život nema smisla bez nas zajedno. Hvala mojoj majci na tome. Nemoj patiti za mnom. I onako sam bio mali. Tvoj bugi. Te mi je ovo, nema ove emoji. Dobro, kom još da sjajimo? Bacam sliku za Twitter. Jav se na telefon, sunce ti jebe, majka te zove. Halo! Sina, hajde molim te poslušaj malo. Moram te poslušaj malo. Pa ne mogu, sad sam već objavio Twitter, sad bi bilo glupo da se ne ubijem. Slušaj me sad. Pa ispo bi pička, ne. Ko se ne bi ubio sad. Pa bi iskreno, ali nemoj, molim te, znači, slušaj, riješćemo mi to. Vratit ćemo tvoje žonsova. Ja sam se samo šala, ja pa nisam ozbiljno mislila. Pa možda si ti šalila, ali ja nemam devojković. Pa vratit ćemo je. Pa nije to... Pa nije ona kao ti da možda je kupiš nazad kad dođeš. Aj skoči, nema veze. Aj sretno. Tako. Aj. Eto ti. Šalim se. Nemoj, molim te, sine, molim te, nemoj, mama je tu. Poslušaj, mama, molim te. Napravo ću te... Pa gledaj da staneš tačno ispod. Da možda ubijem i tebe. Nemoj. Kovno malo. Ne mešti se lepo. molim te, sine. Halo. Eno ga gore. Sine, neka te na telefon, nemoj ništa da radiš. Došla je publika, čekaj da bacim još jedan Twitter. Ne, šta bolam, ko se smije, plaćem. Sine, molim te. Ne mogu ovako više. Ej, vas dvoje nikad nisam. Nisam ja upropastila ljubav, ima 10 godina, hoće bude... Opet ona kaže da imam 10 godina. Imaš 30 godina, ti imaš 30 godina, tada 30 godina. Bićeš sa ženom sve snu, evo naćemo, možda dođu oda prosjećat. Ne, samo reći šta god želiš. Ona je možda otišao čak iz grada. Pa reći šta god želiš, riješit ćemo, ljubav, šta god hoćeš. Pa može ona da dođi sad tu da je vidim. Šta god hoćeš, sreće, samo reći. Pa pite! Ostavite te telefone, ljudi, jeste normalni, ostavite telefone, dijete će mi se bacit. Pa što zoomirati, nemojte zoomirati. Čekaj, moram da bacim novi Twitter. Jo. Što me jebe ovaj telefon? Jel se čujemo kuta? Tu sam ja, ne da nikome da priđe. Ima pištolj kod sebe.
Mali! Mali! Mali, ne prije, ne pokušavaj ništa. Ne mogu. Nemoj to da radiš. Ne mogu, previše je teško živjeti ovako. Kako? Šta ti fali u životu? Pa mama mi je upropastila ljubav. A i pre toga nisam imao. I onda jedina kad je došla, ona mi je upropastila ono što sam imao. Salam aleikum, Bog je velik, Allah je jedan, nas je više, kako je? Ćao, bako! Šta ima? Pa evo, sad ću da probam da letim. Nemoj bola, ne mogu se ja malo približiti, jel? Pa možeš malo, nemoj puno. Evo, malo, neću te dirat, nemoj, Allaha mi neću. E, šta se ovo radi, bolam, šta radiš ova? Pa, mama mi je upropastila ljubav mog života. Koga to? Martu. Ona je rekla Marti da sam ja manji nego što jesam i Marta rekla da ne može da bude sa mnom više od ljubavi. Nemoj je baba. Zvonimo Martu da dođe vamo, da sačekaš. Sad ćemo zvati Marta. Marta tu. 0-0-5-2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 
molim, Allaha mi ja da nemam žene, ja bi te sad jebala, znači jedba to, to Boga bi te jebala nazad, pobjara. Halo. Ilija. Molim. Neka baba, nemoj baba, nije nam za jebancije baba. Svega mi. Boga, nemoj kakafin. Baba. A kde kako ćeš, to ćete vidiš, kako letim. Ne približavajte se. Više od ovoga. Nemojte prolaziti. Ne mojte gurat dole, ha? Na mostu crvenom u dokovima. Ajde, nemoj čekaj da vidim. Prijatno doviđenje. Centrifugu napravim. Joj, ovo mi baš nabija tenziju sad ovoliko ljudi ovih helikopter. Ne možeš se kirati. Odmakte heli, nabijamo tenzije, kaže. Odmakte malo heli. Odmakte malo heli. Jel ima Marta u gradu da ih se bar javim? Sad ću da je zovem ja, ali ne... Evo šta su radio, sad moram ovdje očistiti sve. A... Moj mama i tata nikad nisu u gradu i onda plus sad kad su došli. Mama mi je upropastila, to je jedino što imam. Nije bolan, slušaj me, to je bio test, razumeš, ona nije znala kako da te vodi, zato što je pička prokreta, razumeš, ne, ono... Tako i razumeš, ona nije znala kako, rekla ništa da ja njega pustim. Znaš kako ptice ono bace malu djecu sa drveta da vidi da li će poletit, razumeš? Tako na tebe bacila u svijet da vidi da li ćeš ti ispljuvat. Pa evo sad ću da se bacim u svijet. Nemoj babolan, ti si već bačen. Ne možeš se zaput bacit, ne ide tako. Pa nisam se ja nijedno bacio. Neka mali. Hoćete mi prenet poruku, Marta? Ti ako se ubiješ, mama će ti zatvor. Zašto poruku? Nećemo prenet poruku, neće niko. Jel da neće niko prenet poruku, nećemo. Nije, čini si mi najbolj. Idi sam dole pa i reci fino. Pa posla sam i ja SMS. Nema ovdje signala, džabe SMS. Džabe SMS ovdje. Da. Nemoj pa kuh. Ne. Bolan, baluda, kujedan. Volim divici. Volim da živim divici. Nemoj bolan, džačeš. Tu sam imaš ti još puno da živiš. Razumeš? Jedna je mrt... Ne! Tu bić mi sad na poraca, ne! Ne! Hrataj ga na poraca! Ne! Ne, sine! Tam imaš ti još puno da živiš. Razumeš? Jedna je mrt... Nemoj ovo! Ne! Hrataj ga, nemoj da pođe! Drži se malo, drži se. Znači, pandur, bilo je vreme. Nema znaka života, izgubio sam ga. Nema puls, nema puls. Ode, mali. Ode, sve u nepovrat. Ode, baba. A joj, baba skočila. Odletela baba. Jest. Joj, sine, joj! A joj, kuku, umro! Kroz, no kroz, joj!
me čuči. Večna ja pam ja, gotovo. Aj, oj, držte me. Baba. Nemojte da roditelji gledaju. Izginu zub se ti jebem. Trebamo pomoć odavde ovo lice, ovaj, sunce nažalost. Sunce ti jebem se vobe. Kolege, odmakte tamo negdje iza vozila, ovaj, dječak. Pa šta je ova umrla? Dobre, dobre. Ovo je posljednja slika. Sa gradom.